Zdravo, moje ime je Safije i dobrodošli u novi Beauty Bang Theory video. I da, znam da je september, a da u nastavu, kao što ste vidjeli, danas pričamo o proizvodima koji će ja ponuditi s obzirom na more. Međutim, ja sam more organizovala tek krajem septembra, tako da za sve vas koji ćete otići na odmor sada tokom ovog mjeseca, nadam se da će vam ovaj video biti od koristi. Ja sam naravno proizvode podijela po kategorijama, u opisu videa možete vidjeti i ukoliko minuta počinje koja kategorija, ukoliko ne želite da gledate sve, nadam se da će vam to biti korisno. Ja ću danas prvo početi sa šminkom, s obzirom da nje ima najmanje i iskreno verujem da ako nešto budem koristila šminke, to će biti samo karmin. Ali dobro, eto, čisto da ponesem reda radi, pre svega moje voljene senke za obrve, zaista me sramota kako ovo izgleda, ja ovo imam godinama, umeđu vremenu su i pakovanje promenili, međutim ovo je bukvalno jedini proizvod kojim znam da radim obrve, tako da ga nosim sa sobom. Zatim, kada su oči u pitanju, moj omiljeni Catrice ovaj liner, njega imam, čini mi se, već godinu dana, negdje do kraja prošle godine, našalo su ga povukli, ili bar ja ne mogu nigdje da ga nađem, ukoliko ga bilo gdje vidite, bukvalno mi javite, dolećem da ga kupim još u zalihama, apsolutno ga obožavam i nosim ga sa sobom, senke neću nositi, tako da mi je on sasvim dovoljen. Zatim, još jedan omiljeni proizvod, Maybellinova vodootporna maskara, isključivo nju koristim u posljednje vreme, tako da ona ide sa mnom. I kao što rekao, kako nešto budem koristila šminke, to će biti karmini. Za sobom nosim dva MAC-ova karmina, s obzirom da njima najviše verujem. Prvi je Wink of Pink u ovom limitiranom srebrnom pakovanju, pun je šljokica, tako da je onako ovo neobavezan karmin dosta, ne vidi se mnogo, dok je drugi Stay Curious Powder Kiss karmin, obožavam ga bukvalno kao balzam na ustama, tako da jako volim da ga nosim i često ga nosim, zato ide sa mnom. Naravno, moram da ponesem nešto za skidanje šminke, pre svega nosim Baleino ulje za skidanje šminke, verujem mu, imam nešto više od pola, tako da mi neće, nešto manje od pola, tako da mi neće biti ni težak, i svoju voljenu Ebeline rukavicu. A kao što ste mogli da vidite kada je šminka u pitanju, to se isto odnosi na kozmetiku, sa sobom nosim samo proizvode kojima verujem, s obzirom da zaista ne želim da rizikujem, eksperimentišem kada sam na moru, kada nemam mogućnosti da prosto nekim drugim proizvodima smirim kožu, tako da sve što ćete vidjeti ovdje ispred mene praktično su favoriti. Ali borit ćemo se nečem što, ajde, nije favorit, jer kada sad nisam koristila, možda će postati. U pitanju se Eucerinovi proizvodi za sunčenje sa SPF zaštitom, oba su 50+. Moja koža je jako svetla, jako burno i brzo reagujem na sunce, izgorim, oljuštim se, čak imam i posljedice od gorenja po ramenima i po dekoteu, samo sam jedan dan izgorila, bila je žurka posljednjih dana škole, ja se nisam namazala, imam sada hiperpigmentaciju i na ramenima i na dekoteu, čini mi se malo i na leđima. Tako da si ja sa suncem više ne igram, sa sobom nosim dva proizvoda koji su isključivo SPF 50. Ja inače zaštitu sunca ne koristim na dnevnom nivou s obzirom da radim od kuće, kada izlazim iz kuće već je zašlo sunce praktično, tako da zato ne imam iskustva sa njima. Ovo mi je preporučila apotekarka pa sam se zbog toga odlučila za to. Ponovo, ovo je Sensitive Protect Sun Lotion, rekli mi da je ovo novi proizvod koji ne ostavlja fleke na garderobi, što mi nije pretjerano bitno. I ovo je za lice koji se drži 50 ml, inače cena oba je bila, čini mi se, po 1230 dinara, ali su bili na akciji u BEM apotekama, tako da zaista ne znam punu cijenu. Sljedeći proizvod kada je zaštita sunca u pitanju jeste Sundance-ov balzam za usne koji ima i također SPF 50. Ja sam ga već dva puta spominjala, jako ga volim, koristim ga na dnevnom nivou bez obzira na zaštitu. Ne smeta mi, odgovara mi, gust je, voskast, ja najviše volim da koristim takve balzame i ne ostavlja nikakvu boju na ustama. Tako da znate, cena mu je bila 30 dinara, imate ga samo DM. Kada je nega lica u pitanju, pre svega nosim ovu čuvenu spravicu koju ste već vidjeli dva puta kod nas na kanalu. Jednostavno, ne želim da budem bez nje kada je čišćenje lica u pitanju. Zatim nosim ovaj novi proizvod, odnosno trenutno ga testiram, imat ćeš mjesec dana do mora da vidim da li mi odgovara ili ne. U pitanju je Cosrx, ne znam kako se ovo izgovara, korejski brend je u pitanju, ja sam čula zaista samo riječi hvale za njih, trenutno ga testiram možda 5-7 dana, ukoliko mi se ne bude svidio poneću neku penu ili gel kojima verujem, međutim za sad mi je okej, ne isušam ni kožu, što mi je jako bitno. Poneću i ovaj Baleine peeling, iako nisam sigurna da li ću raditi peeling, možda samo ukoliko vidim da su mi pore začepljene od ovih proizvoda za sunčenje. Baleine peeling sa kajsijom, znate koliko ga volim, već sam ga spominjala 1000 puta, ima 75 ml, košta manje 10 dinara u DM.
Zatim, kada su kremice u pitanju, nosim dve, obe su istog brenda, Zjaja Goat's Milk, dnevna i noćna krema. Dnevnom kremom sam oduševljena, nju sam vam spomenula i u prethodnim favoritima, linkovaću taj video, jako mi se sviđa, lagana je, pruža mi jako lepu hidrataciju, nemaste mi kožu sad tokom leta, tako da nju nosim jer ju verujem. Ova mi se nije svidala na prvu, čak nije mi se svidala uopšte, koristila sam je možda 2-3 puta, jako je masna, bukvalno imam osjećaj kao da mažem Pavloviću u masno lice, a ne kremu, tako da mi se nije svidala, međutim, znate i vi, znam i ja da i sunce, i pesak, i slana voda, i vetar, i sve to može da isuši kožu dodatno, tako da zbog toga ću je poneti, nije mi zaista bitno na moru da li će mi umastiti tokom noći kosu ili neće, i onako ću da je perem svaki dan više puta dnevno, tako da zbog toga je nosim sa sobom, vidit ću kako će tamo da mi se pokaže, pa ću vam pričati o obe u nekom blog postu ili videu. Nosim gomilu maske sa sobom, zato što opet moja koža je suva, znam da na nju i more, i sunce, i vetar zaista jako loše utiču, tako da sam ponela masku za svako veče, opet maske kojima verujem, koje su mi se do sada svidele. Ove su mi do duše okej, nisam nešto oduševljena, prosto probala sam bolje, međutim praktično mi je jako pakovanje. U pitanju je Pure Derm maske za ispod očiju, ja bez njih ne mogu, bukvalno ih koristim svako jutro, stojam stalno u frižideru, tako da njih nosim, okej su mi, ne mogu da kažem da su loše, još uvijek moram da ih testiram, možda sam ih probala 2-3 puta svega, tako da ih nosim sa sobom da vidim da li će mi se svideti. Ovo je nova Balena maskica koju sam nedavno probala i odmah sam otišla da kupim još 2 ili 3, jako mi se sviđa zbog toga što mi je jako lepo hidrirala kožu, ne ostavlja lepljiv osjećaj i kada utrljate posto ovo u lice, vrlo brzo lice upije sve. Tako da mi se s te strane jako svidjela, nosim se s ovom u pitanju sheet maska, odnosno maska u maramici. Ovu masku do duše nisam probala, mada sam čula dosta lepe utiske o njoj. U pitanju je It Skin hialuronska kiselina. Ne znam da li ću zaista iskoristiti sve ove maske, ali eto, da se nađe, nisu teške, nisu glomazne. Jako volim ovu Avocado & Med njihovu masku, žao mi je što ih polače, s obzirom da sam probala, mislim nekoliko puta sam je koristila i zaista mi se jako sviđa. Još jedna maska koju nisam probala, ali je također jako hvaljena, u pitanju je M Beauty Aloe Vera Serum Mask, nosit ću još jednu Aloe Vera masku. S obzirom da je aloe vera poznata po tome da hladi kožu i da hidrira kožu, tako da se nadam da će mi prijati, druga je It Skin. Što se It Skina tiče, nosim i ovu sa žilgaretom na kojoj piše da revitalizuje hranu i poboljšava se ukupni izgled kože, bogata vitaminima A i karotenom koji će umiriti kožu iz iritirano negativnim uticama iz okruženja. Tako da sam rešila da zbog toga ponesem i ostale tri su iz takođe M Beauty kolekcije, ova sa ružom i sa kokosom bi trebali da hidriraju, a ovu koju sam već spominjala, koju apsolutno obožavam jer mi je 2 puta spasila lice, takođe nosim sa sobom, u pitanju je M Botanical maska za lice sa biljnim ekstraktima koja sadrži ekstrakt ruzmarina, ulje čajevca i ostali biljni sastojci, umiruju kožu i ublažavaju crvenilo i iritaciju na koži. Već sam vam pričala o njoj, 2 puta mi je smirila iritaciju koju mi je izazvao jedan Balenin proizvod, tako da apsolutni favorit i ne želim da budem bez nje za slučaj da imam neku iritaciju. Poslije 2 proizvoda kada je lice u pitanju jesu ove 2 vode u spreju, obe su Balenine, ova je najobičnija bez mirisa, ova je sa mirisom kokosa. Više volim ovo obično. Vidjet ćete da su, ukoliko odete u DM, da su im promenili pakovanje. Pakovanje sam drugačije, međutim ja nisam htela da ovo koristim tokom godine, jer sam nedavno saznala da se ovako pakovanje ne mogu reciklirati, tako da se trudim da izbegavam sva pakovanja koje prosto ne mogu da recikliram. Ali eto, verujem da će mi biti potrebni kako u putu do mora, odnosno od mora, tako i dole, tako da ću ih poneti, ali potrudit ću se da nađem neko bolje rješenje. Ukoliko ga vi znate, molim vas, javite mi, jer zaista nisam znala da se ova pakovanja ne reciklira i tako sam nedavno to saznala. Kada je u pitanju nega tela, ono što pre svega nosim sa sobom naravno je kupka, ovo je Zoella Shower Sauce kupka iz njene Jelly & Gelato, mislim da se zove ova kolekcija. Ja Zoelline kupke jako volim, uopšte mi ne isušuju kožu, zbog toga i nosim sa sobom jer prosto joj verujem. Već je
potrošeno dosta, tako da je sam tim i lakše, inače se drži 200 i nešto mililitara, tako da je manje, čini mi se, od, te piše koliko, 250 mililitara, čini mi se da je manje od balenih kupki, da on ima 300, a opet do pola je potrošena, tako da mi neće zauzimati mnogo, neće mi biti jako teška. Zatim, sredstvo za intimnu negu, jednostavno bez njega ne mogu, ovo trenutno imam u kući, imam samo jednu kesicu svog voljenog balea peelinga, međutim neću nositi ni jedan drugi peeling za tijelo, prvo tamo ste samo u pesku i verujem da koliko toliko to pomaže kada je peeling u pitanju, ovo ću da ponesem jer je prosto malo i praktično. Vi znate koliko ja volim onaj njihov uljeni peeling, međutim ne bih se igrala sa njim, on zna da mi isturi i ovdje okupatilo, kamoli 8 sati do Grčke, tako da je ovo jedini peeling koji ću da ponesem sa sobom. Kada je hidratacija u pitanju, opet isključivo proizvodi kojima zaista verujem, pre svega Balain Beauty Oil, pričala sam o njima prošlog leta, nikad nisam bez njega. Ja mislim da ste vi kod nas u Emtizima do sad videli dve ili tri bočice i Saša i ja ga koristimo, obe ga jako volimo, prelepo miriše, lepo hidrira kožu, pritom nije teško bez obzira što je ulje, tako da njega nosim jer znam da će mi biti potrebno nešto veća hidratacija, a ukoliko mi je potrebno nešto blaže, onda sam ponela, odnosno poneću i ovaj Balain body lotion koji se jako, jako brzo upija, bukvalno ga ne osjećate na koži, tako da za slučaj da ne znam, nekog dana ne budem išla na plažu i treba mi nešto za preko dana, onda ću koristiti i ovaj. Naravno, apsolutno nigde, nikada ne idem bez svoje veoma zdrava krema, krema za stopala. Ja ne mogu bez ovog proizvoda, ne želim bez ovog proizvoda. Jedini proizvod kojom verujem kada je nega svoj stopala u pitanju. Također nosim i Belnein kamen za pete, još jedan proizvod koji koristim svakodnevno. Tu je i kremice za ruke. Da li ću poneti ovu ili neki drugi miris, nema veze, u svakom slučaju je Vivian Grey, možete ih kupiti u demo, ne znam da li ih ima negdje drugdje, koštuju 100 dinara i jako su praktične pakovanje zbog toga što su mala, tako da 30 ml imaju, zbog toga je nosim, inače sam probala sve tri, mislim da imaju ružu, pomoranču i ovo je zeleni čaj, ako se ne varam. Ovo mi se najviše sviđa kada je miris u pitanju, zbog toga sam ispakovala ovdje i jedini miris koji nosim sa sobom jeste Zoella Blissful Mistful. Jako volim njene mistove, dosta se dugo zadržavaju na koži, opet stalno će biti u vodi, pa mi nije potrebno nešto što mnogo dugo traje, mada njeni mistovi zaista sjajno traju imajući u pitanju da nije parfem nego mist. Zatim dezodorans, posljednji proizvod kada je neka tijela u pitanju, ove aloe vere ove znate da volim, stalno koristim one koji su u staklenim bočicama kao sprej, međutim one su nešto teže, prosto zato što je staklo, tako da ću poneti ovaj da probam, probat ću ga pre toga kod kući da vidim da li mi se sviđa. Ali mislim da nema šta da mi se ne svidi. Inače, ovo je žarfi ili meta, ja volim citrusne mirise, nemam pojme da li se zadržava ove ili ne, iskreno, ali da. Predivan, predivan miris ima, ali da, poneću ga ukoliko mi se bude svidio u narednih mjesec dana ovdje, ako ne, onda sigurno nosim one u staklu, a za njih znate da su provereno dobri. Posljednje kategorije, i obećavam vas, puštam vas da idete, jeste neke kose, opet, samo provereni proizvodi, tako da meni omiljeni šampon trenutno ove godine je Langhar Matchen, nemam pojma kako se ovo izgovara, na moju veliku žalost povlače ga iz DM-a, tako da se može pronaći samo negde na onoj njihovoj polici proizvoda koji se povlače iz prodaje. Njegova cijena trenutno je nekih 450 dinara, znam da imaju druge verzije koje ne povlače, tako da verujem da ću njih probati. Nema ste mi kosu, ne otežava mi kosu, ok, veličina pakovanja 300 ml ima, nije pretjerano veliko, tako da ono ide sa mnom. Zatim poneću ove Alvertove maskice, zato što su praktične za putovanja, jedna je 2-u-1, organski limun i papaja, dok je ova druga koks, samo više koks. Tako da ću poneti njih, ove znate da obožavam, pričala sam o njima u prethodnim favoritima, dok ove još uvijek nisam probala, ali verujem da će mi se svidjeti, pogotovo za more opet. Tamo stalno perete kosu i stalno ste mokri. Ono što sam vidjela kod Tamara Glepa svaki dan je da je ona ovo nosila na plaži po cijel dan, da bi prosto zaštitila kosu od sunca i peska i ostalog. Ja volim da kvasim glavu kada sam u moru, tako da nisam sigurna da li je ovo baš najbolje rješenje za mene, ali ja to probat ću pa ću vam javiti kakvi su moji utisci.
I to je sve za danas. Ja znam da ispred sebe imam ogromnu količinu proizvoda, ja zaista uživam u nezi kože mnogo više nego kada je šmink u pitanju. Kada je šmink u pitanju, već sam vam rekla, uopšte nisam sigurna da li ću se šminkati, ali eto, da imam nešto ukoliko poželim da se našminkam. Međutim, ja znam da ću sve ove proizvode verovatno koristiti kada je nega kose, tela, kože u pitanju. Naravno, javit ću vam svoje utiske od njima, možda ću vam javiti koje sam koristila, koje nisam, negde na Instagram story, tako da ne zaboravite da nas zapratite na Instagramu. Ostavit ću vam naravno link na našem profilu u opisu ovog videa. Toliko od mene za danas. Pišite mi ukoliko imate još neke savete, ukoliko ste već bili na moru i znate šta mi nije potrebno ili nešto što sam možda preskočila. U svakom slučaju čekam vaše komentare i vaše utiske, a mi se vidimo sledećeg vikenda sa novim videom. Ćao!